Godina na izmaku i vreme je za sumiranje rezultata rada u ovoj godini. O tome ovog jutra između ostalog razgovaram sa direktorom Pirotskog vodovoda Zoranom Nikolićem. Direktore, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Kakva je 2019. godina na izmaku sada već bila za ovo javno preduzeće? Dobro jutro. Po svim parametrima 2019. godina je bila uspešna. Kad kažem po svim parametrima, znači mislim pre svega na finansijsko poslovanje koje je pozitivno, mislim na plan investicija koji je u potpunosti ostvaren, odnosno čak i prebačen, mislim na procenat naplate, mislim na onu našu osnovnu funkciju da su svi naši sugrađani imali uredno vodosnabdevanje u 2019. godini i ako to tako posmatramo, 2019. godina je bila uspešna. Ono što jeste karakteristično za ovu godinu jeste nastavak saradnje sa KfW-om i to na poslovima jednog i tekako značajnog kapitalnog projekta, možemo reći, za grad. To je potpisivanje ugovora o finansiranju izgradnje gradskog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Koliko je to značajno za samo preduzeće, ali i za grad? Dugo se pričalo o tome i radili ste dugo na pripremi ovog projekta, a tek vam sledi priprema realizacije svega. Pa ja bih se najpre u par reći osvrnuo na saradnju s Nemačkom razvojnom bankom KfW. Znači, mi već nekoliko godina sarađujemo, sprovali smo projekte u vrednosti od 3 miliona evra, 900 hiljada evra smo dobili donaciju i čini mi se sve projekte s ovom razvojnom bankom uspešno realizovali. To je svakako bila i preporuka za nastavak saradnje. Znači, u ovoj godini, u 2019. godini, eto, prvi koraci ka izgradnji postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda su napravljeni, što je meni jako drago. Znači, nekdo oko 14 miliona evra će nam stajati na raspolaganju za ovo postrojenje i za kolektor do postrojenja. Tako da se nadam da ovaj 2019. godina će upravo biti i po tome značajno što smo, kažem, napravili jedan prvi korak ka jednoj velikoj investiciji, možda i najveću infrastrukturnu investiciju kada je u pitanju Pirot. I realizacija te investicije očekuje se i bit će narednih godina. Ove godine ste nastavili istraživanja potencijalnih izvorišta, konkretno istraživanja izvorišta Sarlah, i to je bilo nešto što ste i zacrtali planom za ovu godinu. U 2019. godini je bilo dosta posla. Ja sam već rekao, negde preko 64-5 miliona dinara će iznositi investicije u 2019. godini. Jedna od investicija koja se dešavala je bila svakako nastavak istraživanja na izvorištu Sarlah. To je nešto što smo počeli da radimo pre nekoliko godina. Kvalitet vode je tada bio dobar, izdašnost dobra, ali zbog izgradnja autoputa i tunela strahovali smo da će možda sve, da će se taj kvalitet vode poremetiti. Evo, jutro smo dobili prve informacije iz Zavoda za javno zdravlje da je kvalitet vode dobar, znači fizičko-hemijska svojstva vode su dobra. Uverili smo se u dva dana testiranja tog bunara da imamo dovoljne količine vode, čak do 30 litara u sekundi, i to će u nekom narednom periodu za grad Pirot biti dragocena rezerva vode. Kažem rezerva, zato što smo mi ovu sušnu godinu, 2019. godinu, prošli bez problema kada je vodosnabdevanje u pitanju. Ali pitanje je kako bi bilo da se nastavila ta suša, da možda i sledeća godina bude takva. Upravo zato želimo da imamo jednu rezervu i da grad Pirot ne strahuje za vodu bez obzira na vremenske prilike. Kada govorimo o sistemu javnog preduzeća vodovoda i kanalizacija, on je bogatiji za još nekoliko sela sada na kraju 2019. godine. Hoće li se sa tom praksom nastaviti i nadalje? Imate li već dodatne planovi? Eto da podsjetimo koja su se sela ove godine priključila sistemu vodovoda. Ove godine imamo samo Sopot kao selo koje se priključilo i s kojim smo napravili ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Mi smo već krenuli na neki način u te neke preliminarne radovi i dogovor sa selom Stanišenje. Znači, vjerojatno početkom godine sledeće selo koje će biti u našem sistemu je Stanišenje. Da vas podsjetim, do sada je 22 sela u našem sistemu. Stanišenje će biti 23. Naravno, nastavit ćemo tu priču sa svim mesnim zajednicama i selima koje to žele. Ali naravno i moramo da ih podsjetimo da za sva sela i za grad postoje potpuno ista pravila, znači bez izuzetaka. Onaj ko želi saradnju mora da poštuje ta pravila, a osnovno je da mora da ima, da imaju ugrađene vodomere, da mora da se meri voda i da naravno mora da se plaća. Ako to žele da ispune, sigurno da će sve više i više sela biti u našem sistemu, ali i ovih 22 sela čini negde preko 91-92% stanovništva Pirotske opštine. Govorimo o ljudima koji piju vodu koju kontroliše Zavod za javno zdravlje i gde gazduje javno preduzeće vodovode i kanalizacije. Ono što ste radili, a jeste bila značajna investicija takođe i za vaše preduzeće i za grad, jeste izgradnja kanalizacione mreže u selu Izvor. To je završeno, je li tako?
Izvor i kanalizacija još uvijek nije završena priča, znači da vas podsjetim, mi smo uradili preko 27 km kanalizacije zadnjih godina u selima, znači od Gradašnica, Krupac, Poljska Ržana. To je nekih 27 km kanalizacione mreže. I sve to da bar do sada funkcioniše besprekorno. Ove godine smo krenuli da radimo kanalizaciju u selu Izvor i negde oko 1500 metara kanalizacije tamo već urađeno. Pre toga smo morali da uradimo mini postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda kako ne bi zagađivali reku Nišavu koja prolazi naravno kroz grad. U 2020. ćemo nastaviti te radove i očekujemo tokom 2020. godine da potpuno završimo kanalizacioni sistem u selu Izvor. Na taj način će sva veća sela u Pirotu, odnosno u okolini Pirota, imati kanalizaciju, znači da vas podsjetim, pored navedenih sela i Barije Čiflik i Gnjilan imaju kanalizaciju, tako da mislim da je to ovako poprilično dobra infrastruktura, bar na nivou Srbije. Dakle, jedan deo tog posla je završen, drugi nas očekuje tokom 2020. godine. Svuda gde su ove godine prošle građevinske mašine, pre toga su bile ekipe vodovoda i menjana je vodovodna mreža. Koliko je kilometara vodovodne mreže zamenjeno u toku ove 2019. godine? Pa, uspeli smo, moram da priznam da to nije bilo uvek tako, ali smo 2018. 2019. čini mi se da smo dobro sarađivali s Direkcijom za izgradnju grada i pravili zajedničke planove, znači najpre zamena vodovodne mreže ili drugi infrastrukturni radovi, pa zatim asfaltiranje. U 2019. godini bilo nam je poprilično teško da pratimo Direkciju koja ima neuporedivo više sredstava, koja ima mnogo više podizvođača, ali čini mi se da smo taj zadatak uspješno završili. Znači, mi smo što se tiče grada negde oko 5000 metara vodovodne mreže zamenili. Ulica Rozmarina, Brelovački put, da ne nabrajam sve ulice koje su bile tokom ove godine, a bilo ih je mnogo, znači 5 km i negde preko 26 miliona dinara je uloženo u zameni vodovodne mreže kada je u pitanju grada. Naravno da nismo zaboravili ni sela, paralelno sa uređenjem kanalizacije i uvođenjem kanalizacije u selu Izvor, menjamo i vodovodnu mrežu i da podsjetim, u selu Poljska Ržana, krak prema Trnjani je takođe potpuno zamljena vodovodna mreža. Pokušali smo da, otprilike ono što stalno želimo, da jednak tretman ima i grad i selo kada je u pitanju infrastruktura. Pomenuli ste negde na početku razgovora naplatu računa i da ste i time zadovoljni. Koliki je procenat naplate računa ove godine, da kažemo u 2019. i kako se taj procenat kreće? Pa mi godinama imamo između 92 i 95% naplatu, što je stvarno izvanredno. Imamo još nekoliko dana do kraja godine, ali prema onim prvim knjigovodstvenim podacima to bi trebalo da bude negde oko 96%. To je stvarno izvanredan ovaj rezultat, ali je to jednostavno i preduslov za sve ovo što radimo i za sve ove investicije o kojima govorimo. Znači, mi nismo imali nikakve subvencije s druge, bilo koje strane. Znači, sve ovo što se radi, radi se iz naplate vode i na neki način se vraća našim sugrađanima. Negde smo sada kroz razgovor i pomenuli neke planove za narednu 2020. godinu, između ostalog i nastavak radova u selu Izvor. Šta je još ono što je u planu preduzeća vodovod i kanalizacija za narednu godinu? Ja bih se samo još jednom rečenicom osvrnuo na 2019. U 2019. godini smo završili rekonstrukciju crpne stanice Bergovac. 1.800.000, 1.900.000 evra, vidjet ćemo koliko će na kraju sve to koštati. Znači, 2019. će obeležiti to da smo jedan veliki projekat uradili, verovatno jedan od najskupljih kada je u pitanju javno preduzeće vodovod i kanalizacija. I evo, kao što vidimo, ta 2019. godina je poprilično značajna. Završili smo crpnu stanicu Berilovac, krećemo sa postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda i sve je to što nas čeka u 2020. godini. Plan za 2020. godinu predviđa ono što mi svake godine radimo, a to je najmanje 3 km zamene vodovodne mreže u gradu. To je nešto što stalno radimo i mi smo do sada u zadnjih 10 godina preko 30 km vodovodne mreže zamenili, što je skoro četvrtina ukupne vodovodne mreže u gradu Pirotu. U skladu sa tom našom politikom da i prema selima budemo potpuno otvoreni, nastavit ćemo da menjamo vodovodnu mrežu i u selima. Tu ćemo pre svega raditi Krupac, zato što tamo sledi asfaltiranje posle toga. I nastavit ćemo da radimo Izvor i deo vodovodne mreže u selu Gnjilan. Sad ja govorim o onim najkrupnijim stvarima, to je vodovod i vodovodna mreža u gradu i u selima. Znači, već smo rekli, nastavit ćemo da radimo kanalizaciju u selu Izvor i vodovodnu mrežu i to su stvari koje će obeležiti praktično 2020. godinu.
po vrednosti, imamo još jednu stavku u našem planu koja se zove uvođenje daljinskog očitavanja. Stavka finansijski nije velika, ali evo krenut ćemo po prvi put da radimo daljinsko očitavanje, što će znatno ubrzati brzinu čitanja. Moći ćemo mesečno da ispostavljamo našim sugrađanima račune, tako da će to biti njima lakše za plaćanje. I to je jedna novina, kažem, tehnička, koju ćemo u 2020. godini pokrenuti kada je u pitanju naplata, odnosno očitavanje koje će biti pouzdanije i brže. Hvala mnogo na ovom razgovoru i mnogo uspeha i u narednoj godini u radu. Hvala i vam. Eto, toliko ovog jutra iz preduzeća Vodovodi kanalizacija. Čuli ste, uspešna 2019. godina za ovo javno preduzeće. Naredne godine takođe bit će dosta radova, pre svega nastavljaju se radovi na zameni vodovodne mreže, a očekuju ih i neke novine što se tiče tehničkog rada, ali nastavljaju se i pripremni radovi za sve ostale značajne projekte.